Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo jedan zadatak gde ćemo da ispitamo da li je ovaj integral konvergentan. Prva stvar koju ćemo gledati ovde je podintegralna funkcija. Dakle, mi ovde imamo podintegralnu funkciju 1 kroz x plus sinus na kvadrat x. Kakva je to funkcija sinus x? Pa funkcija sinus x je takva da se ona nalazi između minus 1 i 1. Pa kad je mi kvadriramo, ona će se sigurno nalaziti između nule i jedinice. Što znači da maksimalno što može umesto ovog sinus na kvadrat x da se napiše, to je jedinica. Maksimalna vrednost za sinus na kvadrat od x je 1, ali s obzirom da se taj sinus x nalazi dole u imeniocu, kada nam je sinus maksimalan, to će značiti da je vrednost te funkcije minimalna. Drugim rečima, mi možemo da utvrdimo da je ova ovde funkcija svakako uvek veća ili jednaka od 1 kroz x plus 1, a znamo da će 1 kroz x plus 1 biti uvek veće od nule, pošto je x takvo po tekstu zadatka da će biti veće ili jednako od 1. Tako da umesto da rešavamo ovaj integral i da ispitujemo njegovu konvergenciju, mi ćemo probati da nađemo konvergenciju integrala koji ima ovu podintegralnu funkciju. Dakle, imat ćemo integral od 1 do plus beskonačno od 1 kroz x plus 1 dx, da vidimo čemu je to jednako. Ovaj nesvojstveni integral će biti dalje jednak limesu, uzmemo neko slovo recimo a, limes kada a teži plus beskonačnosti od 1 do a od te funkcije 1 kroz x plus 1 dx. Šta sada možemo da uradimo? Pa možemo da uvedemo ovde smenu, ajde dobro, pisat ću ispod, uvedemo recimo smenu da je x plus 1 jednako t i onda kad to diferenciramo, izvod od x je 1, izvod od jedinice 0, dakle dobijemo da je dx jednako dt. Također će se ovde vršiti i promena granica, jer ovde kad nam je u minimumu x bilo 1, onda ćemo imati da će 1 plus 1 biti jednako t, odnosno ta donja granica će biti 2, a kada nam je x bilo a, to je gornja granica, dakle imat ćemo a plus 1 da je ovo gornje t, dakle a plus 1 će biti gornja granica za t. Dakle, to je sada dalje jednako limesu kada a teži plus beskonačnosti od, menjamo granice, dakle donja granica više nije 1 nego je 2, gornja granica je a plus 1, znači integral od u granicama od 2 do a plus 1, od 1 kroz x plus 1 menjamo sa t, dx menjamo sa dt, to je sada dalje jednako, limes kada a teži plus beskonačnosti od integral od 1 kroz t je ln od t u granicama od 2 do a plus 1, stavit ćemo ovde obične zagrade, nećemo apsolutne, pošto su nam ove granice pozitivni brojevi. Dakle, imamo da je limes kada a teži od plus beskonačnosti. Sada ubacujemo ove granice, prvo ubacujemo gornju, pa minus donja. Dakle, bit će ln od a plus 1 minus ln od 2. To je sada dalje jednako limesu kad a teži plus beskonačnosti od ln od a plus 1 minus, dobro, ovo je ln 2, nema potrebe da mu se traži limes, jer tu nemamo u njegovom argumentu nigde slovo a. Čemu je jednak ovaj limes kada a teži plus beskonačnosti od a plus 1? Pa ovo teži plus beskonačnosti. Dakle, imamo da nam je ovaj rezultat jednak plus beskonačno minus ln 2, minus ln 2 je neki konačan broj, znači to će biti jednako plus beskonačnosti. Dakle, mi smo dobili da ovaj integral teži plus beskonačnosti, a ta integral, odnosno ta podintegralna funkcija je manja od ove podintegralne funkcije. Znači, ako ovo što je manje teži plus beskonačnosti, odnosno divergira, samim tim će divergirati i ovaj naš integral. Dakle, taj naš integral divergira. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.